Pa dobro vam jutro. Danas idemo da snimamo dve video reklame koje ćemo pustiti kao marketinšku kampanju u martu. Tako da, eto, konačno ću i ja da zagorčavam nekom život na društvenim mrežama sa plaćenim reklamama, ali nema veze. Bože moj, to je biznis. Današnji plan je, kao što sam rekao, da snimimo dve video reklame. Od toga jedna će biti kako eto prezentujemo našu firmu i čime se mi bavimo i zašto eto ljudi da izaberu SMG, a druga video reklama će biti kao neki tutorial. U suštini poenta je samo da ljudima pokažemo kako mogu da stabilizuju neki video snimak i na kraju eto da napravimo taj neki call to action, odnosno ako ljudi žele da sarađuju sa nama, da to mogu da učine tako što će posjetiti naš sajt ili nam se obratiti preko društvenih mreža ili preko mobilnog telefona, šta god. Ali u principu cilj je ove marketinške kampanje eto da dođemo do novih klijenata, obzirom da nam je to bio ogroman problem prošle godine, tako da sam eto bio u fazonu, ok, ajde damo 100 evra da eto probamo da dođemo tako do klijenata, obzirom da ja lično nisam mogao organski da dođem do ono odgovarajućih klijenata. I onda ćemo usput još verovatno i snimiti neki behind the scenes video za društvene mreže, i napravit ćemo vrlo verovatno i neke behind the scenes fotografije, i isto želim da odradimo portrete za nov sajt. So yeah, obožavam ove dane i malo me radi kafa. Kofein me tuče, sine, kao lek na 3 sata. Ali dobro, mislim, ja stvarno ono, volim video i fotografiju i generalno volim svoj posao, tako da ono, jedva čekam ove dane, iskreno. Napolju je još i sunčano i 12 stepeni, a tek je februar, tako da ono, ovo je ultra neobično da je ovoliko toplo za februar, tako da ono, jedva čekam da iskoristim ovaj dan kako treba. Idem sad da se spremim, pa krećemo na snimanje. Ok, spreman sam, sad samo sačekam još bus i da dođem do Brankovog mosta i tamo se nalazim sa ostatkom ekipe i onda idemo na Kalemegdan da snimamo reklamu. Rokovao sam, čoveče. Evo, stigli smo na Brankovog most. Sad je na redu da nađem sve ove moje gde su, kapiram da su u parku, tako da idemo sad ka parku. Evo su moje dva najomiljenija repera na svetu. Ćao ljudi, da su moj novi vlog, ja sam Reljan, ja sam vaš domaćin. Ok, nadam se da ne smetam svojim ljudima dole. Ili smetam dole? Cool. Ok, okupili smo se ovdje na Kalemegdanu i na redu je da uradimo grupnu fotku i da uradimo portrete za naš nov sajt. I također ćemo na ovom istom mjestu da uradimo i jednu video reklamu. To je ona druga reklama što sam spomenuo na početku videa. Ta reklama je vezana za neki mini tutorial i call to action da ljudi sarađuju sa nama. Tako da eto, idemo sada da to radimo. Snimanje reklame valjda može da počne. Ne još. Ispravi glavu. Mica. Je li ovo ispravljeno? Zagi. Ne toliko. Vuk. Mihajlo. Da, ali ako utiš ovako... Gio. Ćao. Ćao. Dobro, ali ne moraš da...
Inače, odmah ispod nas se snima neki film ili serija, ne znam šta konkretno, a mi smo tačno zaboli dobru lokaciju da ne moraju da nas pomeraju, brati. Tako da full, brati. Inače, tamo ne može da se prođe sada, pošto snimaju neki film ili seriju ili tako nešto, i ovde su ovi tentovi čuveni za catering i ostale stvari. Ok, spustili smo se na 25. maj da snimimo i drugu reklamu, odnosno to će biti naša prva reklama, gde ćemo samo eto da se predstavimo. Inače, izabrali smo ovu ovde lokaciju, maltene odmah kod sportskog centra, tačnije mi smo dijagonalno u odnosu na sportski centar Milan Gale Muškatirović, odnosno kako mi Beograđani to zovemo 25. maj. Tako da eto, brutalna je lokacija i brutalan je snimak, tako da ono, idem da se bacim na posao. Ok, ljudi, to je to. Završili smo s reklamama. Vreme je da se pali kući. Kako vam je bilo, ljudi? Fino. Ti imaš probleme, brate? Ha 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 ha!